Evo nas ljudi na farmi, te ljudi ulaze kako izgleda. Kako dobro izgleda čovječe, a jedno njegove kuće. Šta je ovo? Pa ko je? Pa ko smeta? Di si? Pa Progi je. Pa Progi. Gde si Progi, otkud ti? Pa ja kupio ovu farmu ovde. Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farmu Balkanskih farmera. Pogledajte kako je lijep i sunčan dan na našoj farmi. Jes malo oblačno, ali mislim da neće biti kiše ljudi. Danas je peti mjesec, ja mislim da je maj, jel tako, peti mjesec, znam ja. Di je Mateo, on je tu negdje. Došao je ulje. Alo, ne, pomaži vamo, ej. Pa di si, alo, pa šta radiš? Pa vidio, curi je na sve strane, ej. Šta curi, pa šta si crn tako? Tako, koji crn? Pa ti si, pa to, šta si? Pa ne znam, ništa se ni vidio ugledalo. Pa ulje ti nakapalo, sve iz traktora, vidi ovo. Ajaj, čovječ. E, imaš, gdje dobrišem u tebe onda ako je... Neboj, čekaj, ja ću tu pobjeći. Još imaš tu bijelu majicu. A neboj me mazat tu, vidi ga. Pa te, čekaj malo, ajde. Neboj, katastrofa. Te, ajde, trebam nešto reći, ajde. Šta, reci. Ajmo, mora se približiti. Ajde, reci, evo reko. E, imamo jednog novoga u gradu. Ko je došao u grad? Ne znaš ko? Ko? Ne znaš. Pa ne znam. Pa kako ne znam? Pa ko je pa došao? Pa onaj, jel ga znaš? Pa reci mi ko je došao, šta me tu u zdrav mozak? Pa niti još niko rekao. Pa nije, pa ko će mi reći sad sam došao, prespavao čitav dan. A ise. Ko je došao? E, a misla ćeš se iznenaditi. Ko? Ko je došao? Laki. Ajoj, pa Laki, pa di je on? Laki, će doći. Ti njega znaš. Pa kako ne znam, aju, u 19-ici prešli smo njivu. Razumiješ? Aha, pa ne, a došao on, nešta vam popravlja, ne znam nija šta, nešta je, nas je trebao, treba neki traktor, treba nešta posadit, neka drva, valj, nema treba pojma. Sadit nešto, a šta za... treba sadit, ima sve, ali nema traktor, znači nema ništa. Znači ima sve, ali nema ništa, hoćeš. A nema ništa. Boljim riječima. Pa šta da odem ja do njega? Pa ja sam rekao da što ti obavit, ja ne mogu sad. A šta je kupio kuću, šta je? Ne konta? Nešto je on tamo, ne znam, nisam još bio kod njega. Pa kak se, koja ulica, gdje mi reci kak se zove ulica? Trpimira 12. Aha, to je ono iza starog Pere. Da, tamo, kraj Aha, Pere. Aha, može, aj, pa šta je, mogu ovaj traktor uzeti? Ja sad promijenim ulje, sad ne znam jel to valja. Pa čekaj, sad ću vidjeti. Ako stane, onda nema ulje. Pa ako stane, budi na telefonu pa da te zovem. A ja sam, moram ići okupat sad, ja ću tu malo vidjeti, još sad treba biti korak. Okupaj se ti, nešto si previše crn. Pa da, ići ja sad izlaš kod crnac, da ne kažu ljudi radiš na crnom vama, razumiješ? Pa nije da radim, ali aj dobro, nećemo se buniti. Pa dobro, ajde idem ja onda kod Lakija pa čujemo se. Može, ajde. Ajde, ljudi, znači, Laki je stigao u grad, idemo do njega da vidimo, šta je rekao ovaj, Trpimirova 12, ja zaboravio, tamo kod starog Pere, dobro naćemo ga mi. E, da malo natenkiramo ovaj traktor, pogledajte, taman sam se sjetio, čekaj, na krivu sam stranu ušao, jel tako? Natenkiramo, pogledajte ljudi, nema baš puno goriva. Inače ljudi, dobrodošli na farmu Balkanskih farmera. Tako da, danas će biti uzbudljiva epizoda, ima dosta toga da se napravi na farmi, moramo preorati njive. Moramo, ljudi, sadit ćemo pšenicu, žito ćemo da sadimo, zato što ćemo moći raditi brašno. Kupili smo tvornicu brašna, ako se sjećate u onom streamu, i kupili smo pekaru, ljudi, pekara ide životom, znači. Ajde malo da natenkiramo ovako. Evo ljudi, natenkirali smo malo, tankali smo goriva. Idemo ljudi kod Lakija sada, ide ovaj John Deere životom, ljudi. Taj rekao Mateo, treba mu tamo neka drva saditi, jel tako? Ajde idemo malo gasa stisniti. A dobro je, dosta je čisto ovaj traktor. A joj, moramo onu limenku popraviti, ljudi, šta kažete, znate koja je limenka traktor? A ljudi, pišite u komentar ako znate koja je limenka traktor. I ljudi, lajkujte ovu epizodu, lupite like, idemo do 2000 lajkova ako želite da bude stream, ljudi, sutra, eto, preksutra stream. Evo nas ljudi na farmi, Lakija čeka, jel to njegova farma? A vidite ovamo dvorišta, vidite ljudi ulaza kako izgleda, kako dobro izgleda, čovječe. Što pita Lakija da nam proda ovo, pogledaj ovo, a jedno njegove kuće, ona siva sigurno. Ajde idemo tamo, idemo parkirat. Evo neki čovjek šeta ispred, a tu valjda, a gdje ćemo parkirat? Ajde tu ćemo ostaviti ovak traktor, pa da vidimo je Laki kuć, razumijete? Eto, tam je sad ovo zeza, šta je ovo, šta je ovo? Ej! A ne mogu da ga ne... Ko je? Pa ko smeta? Di si? Pa Progi je. Pa Progi. Gde si Progi, otkud ti? Pa otkud ti, šta ja, otkud mi? A pa ja kupio ovu farmu ovde, a me zezva ova klima nešto, znaš, pa ne mogu da je namestim. Pa ne, mene Mateo poslao, kaže stigao si u grad, treba posaditi neka drva. Pa ja sam izgubio tvoj broj, a imao sam od Matea broj pa se njemu javio. Pa dobro. Dobro je, pa vidio. A šta bi onaj čovjek gleda traktor? Vidio ovo, ko je taj? Kinez neki, pa čekaj da pomaknem traktor. Ma to komčija od preko puta.
A, pa mi gleda malo kao, pa dobro, neka ga. A čekaj, šta ću ovaj, di su ti drva da ti posadim to? Evo su ovamo, znaš, ja sam imao para da kupim drva i farmu, ali nisam imao para da kupim traktor. Aha, pa dobro, pa šta ćemo onda? Pa dobro, dogovorit ćemo se nešto. Ti daš nama ove njive u korist, a mi ti pare damo, šta, imat ćeš opet. Pa dobro, možete. Nećemo dogovorit. A di ćeš da ti pa posadim ta drva? Pa ja mislio ovdje, znaš. Ovdje, pa može. Znaš. Da mi tu posadiš, treba mi drva za zimu, da ide baš ona... Pa dobro, mogu ti ja doći to izrezat kasnije. Nabaviš ja prikolicu i sve će nabavit, razumiješ? Sve će se nabavit. A hoćeš ići kod nas na farmu kad ti posadim to? Pa iću, nije problem, ako šta treba da se pomogne, ja sam tu. Pa treba, ima dosta posla na njivama, a normalno dobit ćeš jesti, piti, a joj pa to je savršeno. Ja sam tu, uvek, ako sad... ima da se jede i da se pije, ja sam tu. Ma sve ima, nema šta. Di ćeš, tu ćeš ovako. Ma da, ma može. Može, ajde, evo, sad ćemo to mi to riješiti. E, idem ja da ovu klimu tamo namestim, a ti tu posadi ta drva. Pa može, ajde, ja ću to posaditi. Ajde, idem. Aj. A ljudi, mi ovo da posadimo, pogledajte kako sadimo drva iza, čekaj, to sad naštimano sve. Aha, evo ga sadi on, pogledajte vamo, jes malo drvo, ali izraše to ljudi, razumijete, tijekom godina, ne znam sad koliko će treba da posadi. A ljudi, mogo bi ja pitat Lakija da nam pozajmi ove dvije njive pa tu sadimo. Tu bi mogli i vinograd, a ljudi, aj pišite mi u komentar ljudi da li želite da tu vinograd posadimo. Vinogradi i uzmemo onaj kombajn, 250 tisuća eura dođe kombajn, mogli bi tako, šta vi mislite o toj ideji? Ja mislim da bi mogli tako. Evo ga ljudi, znači mi sadimo tu ova drva, ostalo je još 17 drveta za posaditi. Pa vidit ćemo, hoćemo staviti u dva reda, pa ja mislim da će stati u dva reda, ali fino ide ovo sađenje, ide, pogledajte iznutra kako izgleda, fino. Znate šta bi još mogli? Uzeti par drveta i posaditi kod nas na farm. Mogli bi mi kupiti ovaj to sjeme, mislim sjeme, te sadnice i kod nas posadiš, što fali, pa jel tako ljudi? Čekaj, tu nećemo dalje saditi, sad ćemo ljudi ovako krenit se na ovu stranu, a možemo udariti još jedan red s ove strane, šta? Nek ima ovako dva reda drveta, o šta mu fali, to će fora biti, jel tako ljudi? Sad ćemo ovako ljudi, ajde da ga spustimo tu fino, Znači ljudi, ovaj serijal vam je što više moguće da igramo realno. Znači realno da igramo realan farming ako je ikako moguće, da polako sve radimo, da nigdje ne žurimo. Ljudi, ako imate neke ideje kako mi bi mogli zaraditi malo više novaca, malo više para, pišite mi slobodno u komentar. Razumijete, pišite slobodno u komentar. Evo pogledajte ljudi kako ovo ide. Ma ovo je fenomenalno. Pogledajte ljudi ovo kako ide. Kako stroj ide. Još je ostalo 6 drveta, ajde da to riješimo pa da odemo Lucky u reč, pa tamo će on tu negdje završiti, ja mislim, pa odemo mi na farmu, razumijete? Evo ovako ćemo sad tu još jedan red udariti, 6 drveta stane tamo tu između drveta ovog lijevo što smo posadili i bandere ove, razumijete? Evo ovako, tu ćemo nastaviti, to je to, evo jedno drvo tu, znači još 5 drveta, sad ćemo vidjeti kako će on to. Ali jedva čekam da narastu ova drva, da to riješimo s motorkom, ljudi, onda kreće šumarstvo, vjerovatno ćemo preko zime to rješavati, jer preko zime nemamo šta raditi, razumijete, preko zime ne možeš ti kombajnom i možeš jedino orati ono zimsko oranje, ali ćemo mi ljudi u šumu po zimi, jedva čekam ljudi, jel vi jedva čekate da krenemo sa šumarstvom, evo ostavit ćemo tu traktor, pa da pitamo odmah, nek ostane upaljen, pa da pitamo odmah Lakija hoće li vam posuditi malo to da posadimo mi drva kuć, razumijete? A ljudi, da pitamo Lakija, jel on završio to da mi možemo... Alo? Stegnem ovdje. Pa šta je, jesi riješio to, ide? A, imam ovdje još nešto malo, znaš. Pa kako ti čovjek prodao tu u kuću, a vamo ništa ne valja? On mi je rekao da ima kao neki mali problem sa klimom, a mi nije rekao da je ovo ogromni problem. Znaš šta ste htio pitat? Reci. Ja bi ti meni htio posuditi ono za sadi drva, pa bi ja posadio na farmi tamo, znaš? Da, pa uzmi slobodno. Pa, a hoćeš ti doći kod mene, onda idem malo do trgovine da kupim te sadnice, pa ti dođi kod mene usput. Ajde, može samo, ajde, doću samo da još ovo malo završim, pa i doću nikad.
problem. Pa sam da. Sam mi kaže koja beše ulica ono. A znaš farmu kak se, znaš farme kak se zovu tu gradu? Dobro. E, naša farma je Spičkovina. Aha. Pa da, pa dođi tamo do Spičkovine i tamo smo mi, razumiješ? Znači od Miloša desno. E, od Miloša, pored stare mare. Aha, dobro. E, ajde onda čujemo se, idem ja ovo to riješiti. Ajde. Ti polako rješaj tu struju. Ajde. Ljudi, idemo mi sad do trgovine, idemo kupiti sjeme još, to je sadnice. Zašto kažem sjeme kad su sadnice? Ali pogledajte ovu farmu, stvarno lijepo izgleda. Ljudi, ajde sad ozbiljno mi pišite u komentar, zaboravio sam pitat Lakija da nam posudi ove njive, ne veze to ćemo kad dođe na farmu, da posudi njive i da tu posadimo vinograd, da tu postavimo vinograd, ovo bi bilo savršeno, 100% bi bilo savršeno. Pogledajte sad kako izgleda farma ovako na ulazu, ili ti izlaz u ovom slučaju, ali pogledajte ljudi, pogledajte ovo kako lijepo izlaz sa ceste, baš je fin ulaz, to bi bilo fino, vinograd raditi sve, jel tako? Ništa ljudi, idemo mi do trgovine, idemo da kupimo te sadnice i da posadimo drva kod nas na farmu malo, da imamo i mi šume, razumijete? Ljudi, evo nas u trgovini, evo kupio sam ja te sadnice, sad ćemo to utovariti iza, razumijete? Idemo mi na farmu, idemo to posaditi. Ja mislim da je Lucky već stigao na farmu, vidit ćemo. Kak se to sadi sa B, jel tako? Sa B ja mislim, ili ne, sa R? Evo ga, sa R se utovara, okej. Okay. Idemo ljudi, idemo sad na farmu, idemo posaditi ta drva. Gdje smo rekli da ćemo posaditi? Tamo negdje uz one njive na livadu. Znači imamo 20 drveta ljudi. Ovo je druga sorta drveta, nije ista ko što smo kod Lakija sadili. Tako da to će biti drugčije drvo i baš me zanima kada izraste kako će izgledati drvo. Ja, ovo je neko američko, nešto američko drvo. Kod Lakija smo nešto drugo sadili. Evo ljudi, naše pekare lijevo, pogledajte. Hajde stanemo tu sa strane da vidimo jel kruh. Jesu napravili radnici kruha, ljudi moji, jel ide kruh životom ili ne ide? A ne, nema još kruha, nema ništa. 7000 jaja ima u ovome, onda su, izgleda je Mateo ili Drndalo odvezo jaja tu u pekaru. Moćemo raditi kolače, kolače ćemo moći raditi, to će biti fora. Ništa, idemo na farmu, idemo posaditi ta drva, ljudi moji. Evo ljudi, nas na farmi balkanskih farmera, evo oni rade, pogledajte, evo Laki je tu, stigo je, živi zdrav. Evo nek oni to lagano, nek izoraju pa ćemo mi ovo izdrljakar posadimo. Ko je ovo tu? Je to Lucky? E, pa John Deere je uzio. E, di si Lucky? Ej! Jel ide posao, šta kažeš? Ma ide posao, evo, sviđa mi se ovaj traktor. Ovaj je, dobar je. A šta kažeš na našu farmu, jel dobra? Ja, mnogo mi se sviđa. Malo sam prošao, razgledao, mnogo mi se sviđa. E, pa drago mi je. Pa šta onda, radit ćemo tu, ima dosta posla za odraditi. Ajde ti to riješi, idem ja posaditi ova drva pa da se bacim ja na njivu. Da riješim to sve. Ajde. Ti sad, životom ide njiva, razumiš? Da, da. Idemo ljudi mi sad posaditi ova drva. Tu smo rekli ono u streamu da ćemo saditi sam polako tu. Moramo da nam se nešto ne razbije u traktoru, katastrofa ljudi, pogledajte ovo. Hoće vamo zapet ovaj donji dio, ma neće ja mislim, ma neće, dobre. Evo tu ćemo posaditi 20 drveta, tu ja mislim da stane. Ja mislim da stane tu 20 drveta, malo hoćemo tu ovako uz njivu, a dobro ne treba uz njivu, skroz. Ali evo recimo ovako tu, šta kažete? Ovako tu negdje. E, savršeno, ovo će biti dobro. Ovo će biti dobro ljudi, pogledajte ovo. Ovo je i više nego savršeno. Jel tako? Ma fora će ovo izgledati kad mi posadimo tu drva. Ljudi, sad ćemo posaditi tu drva i idemo izdrljati onu njivu. Ljudi, kupili smo novu drljaču. Tako da ljudi, nova drljača je kupljena. To ćemo isto da riješimo. Sad ćemo ovako ukosom malo prema dolje. Znate šta, sad ćemo mi ovako u krug, razumijete? Pa će biti bolje. Nećemo previše lijevo da drva ne padnu dolje u tu šumu, jel? Tu to grmlje i onda ne možemo kasnije naći drva. Još 11 drveta nam je ostalo. Znači ljudi, još 11 drveta. Biće ovo dobro. Baš me zanima koliko će doći tih 20 drveta. Jel tako? Moramo ljudi nabaviti još novac za prikolicu za drva. I moramo kupiti motorku, jel tako? Ali dobro, motorka je, ako se ne varam, 1000 eura. E, sad ćemo dići ovako. Čekaj da ne uništimo tu što smo sadili. E, tako je, između da prođemo ljudi moji. E, to je fino. I sad jedan red, samo udarimo tu 7 komada, ostalo mislim da će moći to on to posaditi. Ovako između udarimo negdje da vidimo jel sadi, a? Šta kažete? Evo ga sadi, dobro, još 6 komada.
Evo vidite ljudi, srndač desno. Pogledajte srndač što trči. Katastrofa. Evo ljudi, to je to. Rešili smo vamo drva. Idemo parkirati sad na farmu ovo. Ovo je od Lakija ljudi. To mu moramo vratiti tamo na farmu. Ili napišite mi ljudi, jel želite još 20 drveta da posadimo. Aj pišite ljudi, možemo recimo drva tu oko ove njive. Možemo oko ove njive i možemo u sestu tamo. Šta kažete? Eto ljudi, pišite u komentar ako želite, mi ćemo to posaditi. Nije nikakav problem. Idemo ljudi sad podrljati ovu njivu tako da ubrzamo taj proces, trebamo posijati ljudi žito i da odemo odvesti žito kad vršimo s kombajnom žito u tvornicu ovoga brašna. I ljudi, to brašno što dobijemo odvezemo u pekaru i napravimo kruha ljudi, hljeb napravimo, lebac. Evo ovako tu ćemo ostaviti ovo fino. Evo ga ljudi, to je ta veća drljača, normalno nije jako veća, nemamo baš puno novac, ali eto ljudi, to je ta drljača, sad ćemo mi, a vidite srndač tamo što gleda šta radi, katastrofa. Joj, da mi je neka puška da napravimo malo čobanca ili tak nešto. Ajde ljudi, da ovo zakačimo, da krenemo na posao, razumijete? Treba to riješiti, životom ide drljanje sada. Ajde ljudi da posadimo, podrljamo to. A di će ovaj? Čekaj, alo, pa di ćeš? E, idem. Nešto, moram otići doma hitno, ne znam, nešto me zovu. A hitno? Pa znaš šta, ostavi tu, ugasi samo traktor, parkiraj ga ravno ovako u garažu, pa odi ti, uzmi a golfa. A žena me zove, ne znam. A žena? Pa ima ženu, a ljubavnica ništa ne kaže za ženu. Pa sad idem kod žena me, tako kod ljubavnica. A, dobro, ajde. E, udeći vas golfa malo da se provozim. A da, ajde. Aj čekaj sam da ja tu prođem pa onda ti slobodno. Aj, ste vidjeli ljudi što je Mateo lud. Aj ljudi da podrljamo ovo polako. E, to je fino. To je, prvo ćemo naprijed ovako red jedan, uštog ga mrda vamo u njivi. Ali dobro, da vidimo kako izgleda ta drljača. Znači drljača ide životom, ovo je stvarno fora, drljača je predobra, drljača je dobra ljudi. Ajmo idemo ljudi, idemo završiti ovu njivu i ja mislim da će to biti to onda od današnje epizode na ovoj farmi, pošto dosta posla smo napravili. Malte ne bi mogli možda još onu drugu njivu ovako da udarimo po prečke, šta ja znam, šta vi kažete. Ma možemo odmah udariti na drugu njivu, eno Mateo ode, eno ga svira, čekaj da ja njemu svirnem, to je to. Ljudi, vi lupite like, idemo do 2000 lajkova ako vam se sviđa ova farma Balkanskih farmera. Biće još epizoda ljudi, bit će još igrica, nećemo snimati samo Farming Simulator, snimat ćemo još različitih, naravno snimat ćemo Farming Simulator, čovječe ono, di će farma bez nas, propast će, razumiješ, mislim neće propast, ali tu će Mateo potrošiti sve novce, onda katastrofa, razumijete? Vidite da ovdje negdje autom troši gorivo za džabe, kao ga žena zove, ja znam ja di on ide, 100%. Ništa ljudi, ajde da mi ovo riješimo polako do kraja. I onda smo dosta posla napravili vamo na farmi, moramo se malo i odmarati. Moraju traktori malo, sad je te kulje sipo vamo u traktor da se to slegne ili kako god. Fino tako. Ali dobro je sad ljudi, imamo pomoć na farmi, Lucky je tu. Lucky je ljudi tu, to će biti zanimljivo. A vidite ljudi, Lucky ide prema nama, šta je sad? Šta je bilo? Aj ti idi vodu tamo reši sa onim zetorom, s onom livenkom, a ja ću to da završim. Aha, pa da, ajde, kupus treba dati, da. Ajde, kupus, ajde, ja ću to. Aj polako ti. Ajde. Vidite ljudi, Lucky što je vrijedan, a šta kažete ljudi za Lucky-a? Nije Lucky od juče, razumijete? On je od prekjuče. Sad ćemo mi ljudi zakačit ovu cisternu za limenku, a vidi ova ista boja koja na limenci. Vidite ljudi Zetora. Zetor je znači izgubio boju da ofarbamo ga ponovo čitavog dođe oko 13.000 eura. Mo ne planiram dati 13.000 eura, vozač u garaže ovako, rećemo da je kromiran, jel tako? Ljudi, hashtag Zetor kanta. hashtag Zetor limenka, nema šta. Hashtag limenka, samo pišite. To je to, ajmo ljudi, pišite svi u komentar. Hashtag limenka. Ajmo ljudi zakačiti ovu cisternu. Idemo dati kupusu vode tamo, da ima tamo, razumijete, da raste. To je to, fino. U staklenik da damo vode malo. Idemo skroz desno. To je tako fino, sam polako tu da se, ajoj, izvrnit ću ga, dobro, nisam. Trebalo bi dati malo pokosi trave, možda i dati životinjama trave da jedu. Ali dobro, vidit ćemo ljudi, polako napredujemo mi, polako ćemo mi onaj vinograd kupiti, tamo će sve biti zanimljivo. Tako da ljudi, strpite se malo da skupimo novaca na farmi i tako to. I bit će stvarno fora kad budemo vinograd radili. Nisam nikad radio u Farming Simulatoru vinograd, to će i meni biti zanimljivo. Ljudi, ostavit ćemo mi tu cisternu, pošto treba će ići po vode još,
to ćemo u streamu mi otići po vode i natankat malo. Tu ćemo mi ljudi ovak završiti epizodu. Ja mislim da smo dosta posla za danas odradili. Ljudi, eto, to bi bilo to od ove epizode. To se mene tiče, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu i ljudi moji, vidimo se sutra u novoj epizodi ili streamu. Ljudi, pišite mi u komentar šta vam je zanimljivije, stream ili epizoda. Idemo ljudi do 2000 lajkova ako možemo. Ljudi, također ako želite, možete posjetiti Trovo od Lakija. Također Laki ima isto streama ljudi na Trovu. Ide životom streamovi, znači napišite tamo na Trovo Laki i zapratite ga, folujte ga ljudi, on isto streama tu na farmi balkanskih farmera. Ljudi moji, uživajte mi i nemojte zaboraviti da ste najjača ekipa. Ljudi moji, pozdrav!